Aneli Ahmić i Mark Janjušević Janjuš su imali žestoku raspravu tokom sinoćnje emisije Pitanje novinara. U sve se umešala i Janjuševa bivša devojka Maja Marinković, koja je iskoristila priliku da izvređa Aneli zbog njene burne prošlosti, čime je izazvala totalnu pometnju u Beloj kući. Aneli je osoba koja želi raspravu sa mnom. Prva je mene vređala i ja sam njemu rekla preko stola da je ona prva započela. Njen i moj vokabular su nebo i zemlja. Jasno je da sam jača. Nema kojim imenima mi nije nazivala, jer ne može da podnese moju pojavu. Darko, činjenica je da ne može da podnese neke stvari. Zna se kakva sam ja kada krenem da vređam. Kako dani prolaze, sve više se divim sebi. Hvala Takiju, jer me je ovakvom napravio. Vidim da nisam najgora, ja sam takva kakva sam. Neki ljudi ne znaju šta rade, ni šta pričaju. Kad ih pitaju, jedno pričaju druga, a to je upravo Aneli. Dok je Janjuš tu, ona je mirna kao bubica. Kad njega nema, ona se dere i govori svašta. Ona se meni podlo i pokvareno smeje. Ona Janjušu prodaje neku priču. Ona zna kakva sam ja, ali ne zna da li zna kakva je ona. Ona mene van stola provocira i gleda stalno u mene. Ja nemam razlog da lažem. Mislim da je Janjuš odlepio za njom i da je slep pred očima. Mislim da bi se pomirila sa Asminom prvom prilikom kada bi on to želeo. Ne može Aneli da bude važnija da se ona sa mnom raspravlja, nego da pazi da li to smeta Janjušu to ili ne, kazala je Maja. Ma Darko, nije istina, ja nju ne vidim van crnog stola, vikala je Aneli i pravdala se.